I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft Build Battle-a. Evo nas u prvoj temi za danas, a to je astronaut, tako da imam dobru ideju za to, a vi za to vrijeme stavite like, pretplatite se za još. A znači nama će trebati white, znači white wool, ovak, trebat će nam blue, kao ne, da nešto pravimo zapravo njemu light i trebat će nam, ajmo reći, red. Ajde uzmemo ovak. I black nam posebno treba, tako, e, a sad, napravit ćemo ovak jedan stop, jedna stopala, ovak, znači, o, moramo na sredinu, dosta grešaka radim pa ne radim na sredini, ovak, 1, 2, 3, 4, ajmo reći da je ovo neka sredina, ok, nećemo, zanemarit ćemo šta nije, i sad idemo ovak napraviti, znači ovako, ajmo reći ovak, znači uglavnom noge ćemo mu napraviti do negdje sim, onda će ići jedan ovak, tak, tu ćemo isto sa ove strane napraviti. Sad ćemo od tud ići trbuh do gore negdje, ovak, ajmo reći da će to biti trbuh, od tud, valjda će biti dobro. Sad ćemo još ovak malo da se vidi da su to hlače nekakve, onda će ići ovak prema gore, malo će čudno biti, ali zašto ne pokušat, znači ovak, i onda će od tud ići ovak ruke, ovako, ovak do sim, i onda će dolje ići. Moramo sad to isto ovak gore napraviti, tu. I ovak će bit, valjda, ajmo reći ovak, do sim, mislim da je okej ovo, ne znam kak se vama čini. Bam, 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 sad moramo napraviti da nije baš pixel art, dobro, sad moramo i s ove strane napraviti, sad ne znam kak smo mi to napravili, sad ćemo tu samo ovo popuniti, da ne izgleda baš kao pixel art, tak da, mislim da će bit dobro, moramo samo da tak malo deblje napraviti, e tak dobro. I sad će ići, znači ovak, kak smo to napravili, aha, jedan mora biti gore, e ovak, tak, ovak, ovak, malo je sad čudno radit, ne znam zaš, i sad moramo jednu ovak, prema dolje, do ovdje, mislim da do ovdje je, da, do ovdje, tak, ovo ćemo maknut, i sad moramo još gore, ovak, ovak, 2 minute još imamo, tako da nadam se da ćemo stići. Ovo mislim čak ok, izglasat ćemo, morat ćemo još dodatke neke dodati, tipa odijelo i takneš. Ovak, i tu, ovak, tak, i valjda smo simetrično ruke napravili, tak, eto je to. To je to, ja mislim sad ćemo još ovak popuniti, da nije pixel art, tak, i kaj mi još treba, treba mi ova glava. Ćemo glavu napraviti, ovak jedan red će biti ovak, i onda ćemo napraviti u krug kao ovako, ovak, ovak, ja mislim, tak, ajmo reći da će to biti dovoljno, i onda ćemo tu uzet, ovak, ovak, i ovak, sad ne, dva ćemo napraviti, dva, i onda će ići tu gore ovako, tak, imamo još 1 minutu, moramo se požurit, bam, bam, ovak. Ja mislim da to okej, brže napravi, okej, ne znam kak se vama čini, meni izgleda okej, sad moramo ispuniti crno jer je to ipak astronaut, da bar nešto liči na astronauta, i imamo 40 sekundi, tako da moramo ovak brže napraviti ovo, i stavimo još negdje crveno ovdje, plavo ovdje, ovdje crveno i ovo plavo, podstavimo end ovako, brzo staviti, ovak pod. Pa mislim da je okej, ne znam kak se vama čini, meni se brutalno čini još, ne znam da li bi stigli možda još nešto napraviti, ali ovak tipa da stavimo unutra bijelo, e tako, možda bijelo ovak, samo ćemo crno staviti i to će biti to, to je naš neki astronaut, neki koji iz crtića, ajmo reći da okej, nisam siguran da li dosta do, e ovo je bila moja ideja, ovak neš, ovo zavrijeđuje good definitivno, jer gledajte, u stvari ajde daćemo okej, ipak je on prvi, uvijek kažem da prvo me dajem okej, tak da, ajmo dat, aj super pup, jer ovo uopće ne izgleda na astronauta nekog, kaj je ovo, ovo je super pup također, isto neka neobična građevina, tak da to ocjenjujemo sa super pup, a ovo je raketa, nažalost super pup moramo dati jer nema ti astronauta, a tema je bila astronaut, di astronaut kakav? Da vidimo ovoga, okej, ovaj je napravio, da, ovaj je napravio sličnu našu ideju, tako da dobit će isto okej, onaj prvi je napravio puno bolje, i sad mi je žao što mu nisam dao veću ocjenu, da vidimo ovoga, ovaj je, će dobiti pup, ajde, ovo mi izgleda ko svemir, i ovo okej, može biti astronaut, ali mi još uvijek nije lijepo, sad kaj je ovo,
Ovo je jako loše po meni. Ajde da ćemo omet super pup jer ovo, aj o pup. Pup ćemo mu dati jer izgleda bar ko, skoro smo mu dali legendary. Bar izgleda ko neki astronaut. E, a ovo, također pup. Također pup. Bar si se mogu potruditi malo neš uljepši, bar put staviti ili neš. Da idemo ovoga, ovaj nema kacigu uopće, ovaj nije dovršio, tako da, ajde da ćemo pup, bar se potrudio, ali nije uspio dovršiti. A sad moj rad, da vidimo, daj gledajte ljudi s ove strane, molim vas tu gledajte, s te strane, ne od iza. Mi smo bili sedmi, mi smo bili predzadnji ljudi, tj. Predzadnji smo bili sedmi, ja ne znam kak su oni radovi bili bolji od nas, ne kužim, doslovno. Ništa nije ličilo na astronauta. Ali dobro, ja mislim da ćemo biti u sljedećoj rundi puno bolji, tak da idemo odmah u drugu rundu. Ok, tema sljedeće runde je pie ili vanga pita. Tak da, ajde idemo ovo od wooda napraviti, idemo uzeti wood. Treba nam onaj, ček, kak se, treba nam oak plank. Treba će nam tipa, ajmo uzeti red ovo i uzet ćemo neki sand. Ajmo ovak to kao ne znam, neku pitu. Ne znam na kaj će točno ovo ličit, ali idemo ovak. Ajmo napraviti, znači 1, 2, 3. Tako, onda ide tu 1, ovako, ovako, ovako. Pa ide 1, 2, ovako. Stvarno, nećemo ovo tak veliko raditi ovak. I onda će biti odmah ovak. Koliko sam dostavio? 3. Tako da tu će isto ići 3. Ovdje, ovdje i 1, 2, 3. Ovako, sam dobro to napravio. Ne još treba jedan, ja mislim, da. Ovak i ovako. Znači tak, tu će biti 1, 2, 3, fullo sam, da, ne, nisam, dobro. Ok, sam napravio tak i sad ide tu ovak, ovak. Ok, to je neki kalup kao za tu pitu. Napravit ćemo još jedan gore, ovak, to će biti kao kora neka od pite. Sad ćemo napraviti ovak. Gore ćemo staviti ovo, znači ovak, pa ovak, pa ovak, makar ne, nikak se ovo... Nikak se ovo ne paše. Red, daj mi neku red. Ajmo uzeti par red blo. E, ovo bi mogli. Pazite vi ovo. Ja mislim da je to definitivno da. Tak da sad moramo početi ovak, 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 ovak. Ne, sad sam zeznam. Ovak, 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 ovak. I onda moramo tu biti sa ovim, sa ovim, sa ovim, sa ovim, ovak. Znači, kužite zapravo šta hoću napraviti. Znači, moramo zapravo napraviti neku simetriju da izgleda kao torta neka. A kužite, ne torta, nego pita. A kužite šta hoću napraviti, valjda kužite. Nadam se da kužite. Ok, ne, tu ide ovak, ovak, tu ide ovak, ovak, ovak. Gledajte vi ovo. Pa zar nije ovo... Pre dobro, još bi mogli vilicu tu neku napraviti ili neš, neš kao da je ovo za jesti. Sad moramo napraviti neki ovaj, evo stavit ćemo samo ovak, ali još ćemo sa strane napraviti neku vilicu. Ajde napravimo, napravit ćemo nekak, ajde, black na brzinu to da napravimo, samo ne znam kako napravim to. Evo ćemo ovak, ovak, nekako na brzinu, čisto ovak. I tu će se zatvorit kao ovak, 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 tak. I sad bi trebali napraviti nekak od tud, da ide ovak. I da ide ovak, i onda prema gore kao ovak, ovak, ovak. Moramo još malo, okej, tak, ja mislim da je to dobro. I sad prema simoću. Tak, ja mislim da je to okej, čak, white. White, brzo ispunimo bijelom. Ne, nemamo vremena, moramo brzo. Okej, to je to, gledajte joj, malo je možda ovo pixel art, ali nema veze, bar će ljudi skužit kaj je to. Okej, ovo je sličan naš rad, ali malo je prejednostavan, tak da, ajde da ćemo... Okej, rekao sam, prvima dajemo okej, svima prvima. Dakle, da imamo dalje. Okej, ovo mi se dosta, ovo mi se čak dosta sviđa, sam kaj... Ajde stavit ćemo okej, ćemo i njemu dat. Ovaj nije uspio dovršiti, ali dobra ideja, makar prejednostavno, tako da dat ćemo mu pup. Vidi se da je htio pitu napraviti, tako da... Okej, ovo, šta je ovaj napravio? Pojeste vi ovo? Ovo mi se nikak ne sviđa, nekak su mi prejednostavni ti blokovi. Ja sad ovaj čašu vode napravio, ovaj će isto okej dobiti. Jer nekak mi je pita čudan oblik, koliko lač mi više izgleda. E, ovo mi se nikak ne sviđa, ovo je sjeno stavio kao sir ili šta, tako da ovaj će dobiti super pup. Nekak prejednostavno još stavio ovo. E, sad ovo mi izgleda okej. Ali nekak izvor blokova mi nije uopće lijep. Gledajte vi ovo kako umjetno izgleda. Tak da, nažalost. E, a ovo, ovo je čak, ajmo reći okej. Ovo je okej, ovo je postolje napravio, makar pitam mu je nekak prejednostavno, ali dobro, daćemo mu okej. Wow.
Molim? Super, prejednostavno. Kaj si ti to napravio tak punih 5 minuta si radio? E, a sad gledajte moj rad. Možda je ovo pixel art jer nisam stigao napraviti, ali čak je dobro ispalo. Ne znam kak je vama ispalo, obavezno pišite dolje u komentare. E, a sad ovo, molim, odmah super pup. Ali mi smo 8 od 11, je to moguće ljudi? Kak je ovo pobjedilo? Pa gledajte vi tu pitu, pa to ne izgleda na ništa. Mislim da su loše ocijenili danas. Ocijenite vi mene onda u komentarima kakvi mislite da sam ovo izgradio. A to bi bilo to od ovog videa. Ako vam se video, stavite like, pretplatite se za još. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!